sezoni turiste ili kreće sezona kasnije? Pa vidite, Boga mi sada... Korona činila svoje, a? Pa jest, ja šta. Sada se to ono sigurno, jel? Kao i svugdje, jel, svi. Ali evo... Nećemo, ono... Krećemo. Iz početka. A šta ćete vidite da ovo na svjetskom nivou sjajno, ali... Znači, samo siđete lijevo, vi ste tu. Dobro, koliko je? Dvije i pol. Pozdrav iz Mostara. Mostara grada. Kaj je to? Hotel grada. Vidite, nalazim se u Mostaru i krećem se Mostarskim mostom. Ovo je ta lokacija odakle se skače otprilike. Kao što možete vidjeti, zaista je prelepo na mostu u Mostaru, a možete i da vidite i vjerovatno da čujete da duva izuzetno jak vetar, pa nisu baš idealni uslovi za snimanje, ali sunca ima, bar nešto. To je dobra boja. Ispod Mostara.
Aj, pa dobro. Ajde, pozdrav, idemo se. Žarko, kakva je situacija? Evo, sve po planu ide. Danas smo zaokružili posjetu ovom delu Republike BiH sa ulaskom u Hercegovinu preko Mostara i nakon razgledanja zamenili ste ovog starog dela grada, mosta i svih onih karakteristika Mostara. Polako silazimo oko ka Trebinju bazi gdje ćemo sutra i preksutra posvetiti malo više pažnje dami hercegovačkog turizma Trebinja. Izvolite. A šta da kažem? A ne znam šta želite. Hvala puno. Puno hvala. A vidi, vidi koliko je veliko i koliko, kako je uhranjeno. I vidi pa svi ga hrane. Kako je uhranjeno. Svi ga hrane. Vidi što gleda. I čeka, traži. Aha. Čeka. Sa ove ili sa one tamo? Aha, moguće. Ajde, neću, da li si luda? Tri deca imam, ne sam nema. Stoj. Ajde.
čuješ. Ajde. Ajde. To je? Ej. Pojdu na nazad, tako je nebilica, svem se trese. Treba je dati izjavu. Osim Žarko da vas stavi u komentar. Ona će svakako. Nemoj mene, molim. Nešto me krilo. Nismo ti mi tako baš pričivi. Po naređenju. Čekaj bre, pa si ne uvatio. Jes. Izvolite, mikrofon je vaš. O, divno je, lepo je. Sviđa se. Da. Stvarno lepo. Doći ćemo sutra. Je li ima dobrovoljaca za skakanje s mosta? Ja nisam ponela kupači, a bi. Pa hladno je, da. Nema veze. Lep je mostar, ima svojih čari. A mi smo poneli peškire, ostali u tog. Evo, ima brovi veliki ovi... Marame, šalovi. Dobar dan. Dakle, mi je rekao, posebno brati pažnju na stelu, ono će sigurno nešto ti kaže. Da. Lani. Ja sam lep je Mostar, lep je Mostar, ima svojih čari. Mi su deći, ne bežu. Da te gledamo na televiziju. Po škafu. Pićemo posle dole. Dobro. Hvala nam. Molim. Hvala. Kako se rješava? Kako vam se dopada? Odlično. Sad smo bili u Šadrvanu, pili kaficu i čaj, jeli tu papije. Odlično. A naš vođe puta jede sladu. Stvarno? Da. O, pa dobro. Otvorio je sezon. Svako ono što voli. Odu ja dole, sad ko se vraća.
baš poznat. No što je Petra bila malo prije zapičila. Znači, ti si taj što je to gledao, a? Ozna sve dozna. Ti si u meni, a? Dobro si mi ideju dao, da? Pa ne, moramo da osvežeš prišli čelo. Dobro si mi ideju dao, mislio. Ajde, mašemo. Pozdrav. Idemo ka busu, ej. Ljudi, danas Mostar. Sutra ćemo vidjeti. Mi što ne znamo, da si krivimo samo malo da se vidimo. Ajde. Nadam se da sam uspeo da si iđem. Uspešno. Da vidimo. Još malo šta se dešava po starom gradu, pa nazad u autobus. I idemo dalje.
pravo. Znaš gdje se parkiraju autobusi tamo kod katedrale? Da, da. Kod katedrale, na Balnovcu. 15, pa dobro, 15. Ne znam kako se zove, mi smo ovaj... A iza ti je ono provučen sve, znam to, ako ćeš mu tjela... E, dobro, dobro. Ne, neće ovdje. Mislio da će da pišti. Da me tera baksus. A ne, ja sam ga zakačio da ne pišti, pa zato... Unaprijediti. Katedrala Balnova znači. Kako se živi druže u Bosni, kakve su plate? Pa onako, šta da ti kažem. Slabo. Slabo, koji svuda. Kakve su nam cijene i standard. Da. Evo vidiš šta rade s ovim gorijom, evo sada će na 3 marke, evo do i pol. Jel poskupljavaju i ovde? Pa jesu, eto 2,80, eto skoro kažu sutra će 3 marke, to je euro i pol. A jesu ograničili ovaj količinu točenja goriva? Nisu ograničili ovdje, ovdje možeš točku ukućiš. Kad ne bio cijene, onda možeš. Pumpe su to pokušale, ne znam sad dalje. Da, da. Crkva velika, pa to je ta Franjevačka crkva. Pa to je to. Jebe, ovo je katedrala, isto tu znaju autobuse stati. Evo ga, izvalite. Ajde, živi ja. Ajde. Prijatno. Jeli, a da li da ne pijemo kafu, pošto evo ga već... Ma ajde, Marić, se stigne, sve pa. 15 do 4, evo ti na kafu, stigne kafu. 15 minuta, ajde. Se stigne, ajde, da počemo piti. Ajde. A ti ne piješ? Pa ja nisam blizu sada. A. Ja hoću ga. Da, da.